Ovo iza mene je naš prijatelj, a ja ga zovem Apu. Malo da sam mislim da sam se ispričao da sam s tim, ali nisam. Idemo ponovo. Znači, naše prvo jutro ovdje. Da se kaš na majici. Na ovaj šilanci. Ovaj, 10 sati je po lokalnom vremenu, kod vas je negde oko... Oko 8. Blago vama, kod nas je onda 11. Tako. Ovaj, lepo smo se naspavali, sinoć je bilo nevreme, ovaj, dok smo mi spavali, ono kasno noć, međutim, sad kad smo se probudili, nema traga ni kiši, ničemu, suvo je, toplo je. Suvo je koliko može da bude. Da, suvo je koliko može da bude. Ovaj, i da vam ispričam šta se juče desilo. Išli smo do grada da menjamo pare, promijenili smo 50 euro u njihovu valutu, u rupije. Ovaj, nismo mogli nađemo nigde menjačnicu, pa smo pitali jednog policajca. I dok smo pričali s tim policajcem, prišao je jedan čovjek onako, sav usplahin, kao šta im treba, šta im treba, ovo im je objasnio i on, on meni pokazuje kao follow me, kao on će da nas odvede. Ok, odvede on nas do Western Uniona, tamo smo promijenili pare. I ovaj, posle toga nastavi da ide sa nama i kaže da nas vodi u neki indijski hram. Koća. Ona je rekla da neće da ide. Maja je rekla da neće da ide u taj hram, ja sam rekao ok, nećemo da idemo. Onda je on počeo da nas mara kako ovdje ima komaraca koji, ne znam, ako vas ujedu, dobijete podočnjake neke i ne znam, neko trovanje, nemam pojma. Normalno da smo se usrali. Onda je nama rekla da može da nas odvede gdje da kupimo, koje smo budale. Pa koje budale ti su budale, ono se pita sa čovjekom, evo priča, pusti ga, nek ide svojim putem. Ne, on ide, čovjek, idem ja, evo komarice, moram da kupim prvi komarice, ne. E, jasno bilo tako. Znači, ti onda si sam neki da pomali silovali, znači kada smo... I šta je pora, on nas odvede ovaj, kao da kupimo neki preparat kojim se mažemo. Jo, a mada posle smo provjerili i to je stvarno dobro preparati, sve je okej. Znate li pričas o šeširu iz Turske? Sačekaj. I on kaže kao aj sad ću da vas odvedem da kupite preparat protiv normalno, ja kad čujem da mi je zdravlje ugroženo, ne pitam šta košta. Dobro. I odeo mi u neku prodavnicu lokalnu da mi kupimo to i ja kao sav srećan, je, našli smo. On pruže meni ruku kao da se pozdravimo, ja pružem njemu ruku da se pozdravimo, on kaže can you buy me a beer? I on me pita kao, kad sam se ja rukovao s njim i krenuo nazvao mi onako zadrži ruku i kaže sir, can you buy me a beer? Kaže moja pametna žena, e sam ti rekla da nešto hoće, a ono konstantno ide za nami i govori ko zna šta će ovdje ti traži, ko zna šta će ovdje ti traži? Ja kažem, ajde ti kupim pivo. I sad pošto sam ja čuo da je ovaj, to jest kad sam čitao šilanci, vidio sam da im je alkohol katastrofa skup, očekivao sam će da me odrije jedno 5 eura, možda, ajde, 5 dolara. I na kraju sam vidio da je to u stvari oko 200 dinara izađe jedna limenka piva, kao. Ja mu to kupio, on srećan, zadovoljan, pozdravili se kao rod rođeni i odnosno, to je bio, da kažemo, highlight večerašnji dan. Naivno, sve sreće pa nije žensko. Strašno. A nije, inače nisam baš toliko. Inače nisam, osim kad odem u Tursku pa mi ga plati 1, 6, 6, 10, 15 eur. Plešao se. Dajte, katastrofa. Nižde više nema. Vidiš, ništa nema više. Samo na plažu. Eto, ovaj... Inače, ovaj, skontali smo da ovdje su vrlo zajebani ljudi, u smislu da jesu oni ljubazni i sve to, e sad će neki koji su bili na Tajlandu i koji su nam isto ovo ispričali da skontaju da to je u stvari ista fora, jesu oni ljubazni, jeste to sve okej, okay, ali sve hoće da naplate i sve se vrti oko para. Znači ta ljubaznost uopšte nije prava ljubaznost, nego je ono izveštačeno, ali vrlo dobro uigran, vrlo su dobro uigrani, vrlo dobro glume zarad, jel te, novca. Vozili smo se tuk-tukom. To je bilo pa onako malo poražavajuće. Jer ovaj, i to nam je naplatio pa nije nam 2 dolara, a išli smo možda kilometar. Od prilike. Ja bih rekao da smo išli kilometar. Nije, išli smo skoro 3 kilometra. Možda nam je rekao kao odavde imate još 2 kilometra, pa smo još što daje na terenu. Ne znam, meni je brzo prošlo. Uglavnom, ovaj lik nema pojma šta je Srbija, mislim gdje je Srbija, nema pojma ni šta je Jugoslavija bila. Tako da ono, možete zaustaviti da ja izađem džubre jedno, ne znaš šta je Srbija. Ovaj, ali dobro, i onda smo otišli u neki veliki market, kod njih inače je jako velika gužva jer se spremaju svi za novu godinu. Ovaj,
kupili smo sladoled, to je vrlo zanimljiv moment. Znači sladoled kao što je kod nas na primjer rumenko, onaj, pa sad sa 3-4 recimo boje, kao 3-4 ukusa ima u jednom sladoledu i fora je da na ovom vazduhu taj sladoled može da opstane minut i po. Znači on se toliko brzo topi da ti jednostavno ne stižeš da ga pojedeš. Znači ti, okej, okay, ti ližeš jednu stranu, s druge strane curi katastrofa. Znači dva minuta, no gde dva minuta, ne može da izdrži dva minuta. Znači bukvalno ono, 30 koraka po ovom vazduhu i on je gotov, znači nemaš više sladoled. Ovaj, to je isto, e da, i zanimljivo je bilo što oni, na primjer, imaju male pijace duž puta i prodaju se sve mini, one baby ovako, pokazuju im u sobi, naravno da smo kupili, male banane ovako. Znači baš su one minijaturne i ukus ljudi uopšte ne liči na našu bananu. Ja sam bio u fazonu, vratite na naše GMO banane, ovo nema smisla, šta je ovo. Znači ima jako neki svež ukus i onako na zeleno se osjeća. Ne znam kako da bi slike, nisam probao ništa. Došli su da poprave internet. Nećete verovati, službeno vozilo je tuk-tuk. Ja se nadam da im hitna pomoć nije tuk-tuk. Znači, bukvalno su došli tuk-tukom. Imaju gore merdevine i... Koje su veće od tuk-tuka. Stvarno, hit. Nemo dalje? Nemo, definitivno. Ti naravno hitna pomoć. Ja se nadam da je hitna pomoć. Pa jeste, bre si normalno, da ti ide 5 minuta. Ali realno, znači to što su tuk-tukom da nam, da poprave net. Evo, da pa povijete majte. I kontam da je to neki inženjer ili šta god, ali... Tuk-tukom, brate. Ne znam koji je crveni jezik. Šta mislim?